Nemanja, nazad. Nije svirao na kraj, nije niko svirao kraj. Sad se vrati. Znači, bilo smo spoštavanje. Znači, on se sada dan. Ja mu nikad neću priči od nama. Znači, gledam ću ga obiti. I hvatat ću ga za prstu. Znači, imaš prstu. Uhvatiš ga ovdje i dignaš ga na ruku. Da mu glava ostane iznad vode. Znači, uvijek ćeš mu prići sa leđa. Kroz prstu, provuci slobodno ruku. Sa druge strane. Iza leđa. Znači, držiš ga na ruci. Znači, vidiš, njega prstu držiš. To je to.